Promocija knjige Kraj vremena autora Đurice Delinskog održana je u sali Kulturno-prosvetnog društva Đura Kiš u Šitu. U pitanju je zbirka angažovane poezije ovog autora, a čiji je recenzent Dragana Simić Milićević iz Beograda. Bilo je zahtevno, ali se uklapalo uz neki moj istraživački rad koji se bazira na medijima, savremenim ideologijama i tako dalje. Radi se o angažovanoj poeziji koja možda nije ono što bismo mi nazvali umetnost radi umetnosti, već pokreće čitaoca na akciju, ne na pasivnost, ne letimo poput leptirića, već želimo nešto da promenimo u društvu koje menja svoje vrednosti, koje napušta jednu staru eru i ulazi u novu. I to je tema ove knjige Kraj vremena, jer se radi o kraju jednog i početku drugog vremena. Kad govorimo o proznom delu, tu su dve priče koje govore o jednom vremenu koje je prošlo Lapot, i druga je sa tematikom oca Gavrila, koji je bio arhimandrat u manastiru Privina Glava, o periodu, ratnom periodu, bratoubilački rat, kako je naveo i sam Đurica, i o srećnim okolnostima koje su njemu spasile život. O užasima rata, gde čovek postaje zver, znači više nije ono što jeste, ali gde ipak ljudi, Saša Božović ima tu jednu lepu rečenicu, da se u ratu najbolje vidi ko je čovek. Pesnika Edelinskog predstavio je njegov kolega Slobodan Cvitković, a sam autor u izboru tematike kaže. Angažovana poezija, naše vreme koje je prošlo, kraj vremena, ali ne u smislu da nestanemo, nego da je kraj tog ružnog vremena, jedna pesma govori o tome, znači da nada da će sve biti bolje ako se vratimo svoje tradiciji, veri i čovečnosti. Ništa drugo. Uz stihove tu su i dve prozne priče. Jeste, tu su dve. Ta jedna je osvrt na davna vremena kad je iskorenjena jedan nehumani običaj, ubijanje starih osoba kad više ne mogu da privređuju. A ova druga priča je istinita priča tog vremena kada je sumnja mogla da napravi mnogo zla. Znači, ko pročita knjigu vidjet će, to se radi o arhivandritu ocu Gavrilu, koji je mogao da nastrada samo zbog nepoznanja terena ljudi koji su u to vreme došli da ratuju na ovim prostorima. U programu promocije nastupila je i pevačka grupa Kulturno-prosvetnog društva Đura Kiš uz pratnju orkestra.